Dobar dan i dobrodošli u novu neovlašćenu proveru polovnjaka. Danas konačno Mercedes i konačno jedina A klasa koju volim. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Začetak, otvori oči. Početak. A klasa. Pre nego što svi napišu komentar, jel to ona A klasa što ima Renault motor? Jel to ona... Što se prevrtao? Ne, ovako. To je konačno A klasa kakvu ja želim i konačno A klasa koja je Mercedes i konačno A klasa koju jednostavno, pogotovo one novije verzije AMG A klase su nešto o čemu smo dosta nas u društvu pričali kao best buy, kad bi imao lovu, šta bi kupio A klasu, znači bez greške AMG, bez ikakve greške. Mislim da izlazi sa 300 i koliko konja, Uroš? 300 AMG. 45S. 450, nebitno, fabrika. Nema, nisam bio kod Riste, kod Vlaste da mapira, nisam usis ja nalazio iz Poljske, ništa, dođeš kao gospodin, dobar dan, hoću auto od 400 i kusur konja, nebitno koliko je, apsolutno sad. Dobar dan, izvolite gospodine, drago mi je. Kakav je dizajn, fenomenalan, još onaj AMG u paketu setu, znači, izvolite gospodine, ključe, hvala, evo vama pari, sedneš u kola, i doviđenja, prijatno. A ovde mi, što se kaže, sirotinja, pričamo o sebi, nema niko da se uvredi, pronalazi sebi zabavu, znaš, kupio usis, kupio izdub, kupio menjač, prepakovao je zvono, ne bre, dođeš bre, kad imaš lovu, bre, boli te ovo, ali gde je tu ljubav? Gde je tu ljubav? Nema je, jel' tako? Nema ljubavi u toj priči. Uglavnom, da predstavimo današnji model, A180, duplove oznaka 176, čini mi se bukvalno Mercedes o kome bi sve stalo u ovih 5 minuta, ma i 3 minuta i jednu rečenicu koju bi rekao auto bez greške, kupi auto, vozi. Mislim da ovde većina vas koja je sad skapirala šta sam rekao i kojima je bilo potrebno da kažem ovo i da čuju moje mišljenje, pre nego što napustite ovaj klip, lupite like, share i subscribe. Zato što ćete podržati produkciju i ako kupite baš ovakvu A klasu, neće vam se upaliti ova lampica. A za one koje zaista interesuje dalje mišljenje zašto je ovo top automobil kao polovnjak i zašto bi ga kupio i tekako bez razmišljenja, ajde da nastavimo dalje. Bože. Slično kao naše čekanje. Da. Evo, switch off lights, evo. Ostavili smo svetla samo da bi bolje to izgledalo na, što se kaže, klipu. Evo. 1.6 turbo benzin, 90 kW, 122 konja. Potrošnja 9 litara. 9 do 10 litara kombinovane vožnje. Vidim da je bilo dosta komentara na onaj klip o gorivu, zašto smo stavili kolika je vožnja ovamo. Mi smo izvukli bukvalno podatke koje smo uzeli na internetu i rekli ako internet laže, lažemo i mi. Uzmite, proguglajte malo, nemojte iz svog subjektivnog mišljenja, budite objektivni. Znači 9 litara potrošnja po gradu, turbo benzin od 122 konja. Zašto 1.6 sa turbom tako malo konja? Pa zapravo ne znam ni kako je agregat izašao. Ne kvari se. Aj prosto. Ne kvari se. Motor na lanac. Ne kvari se. Nema, ovaj auto je, na primjer, ovaj auto je kod mene na održavanju već skoro 2-3 godine. Ne kvari se. Znači, jedini peh koji smo imali s ovim automobilom bila je glupost. Dođi Boki da ti pokažem. Ovde se, jel te, otključava poklopac za sipanje goriva. I on ima elektrobravicu tu i to im je mana. Eto. I kupiš, odeš u Mercedes, kupiš bravicu, promeniš je i ćao zdravo. A zašto je to tako, nemam pojma, nema sajli, nema ničega, samo džek i elektroprekidač i tap, evo, vidiš je ovde. I to je to.
Prali smo auto, pa je malo. Znači, tu je to. I on sad zabravi, znaš. Mislim, malo, ajde, modern auto pa ima, znaš, raznorazne stvari koje modern auto treba da ima, ali nebitno. Jednostavnost i suština. Ovaj motor je rasterećen time što ima samo 122 konjske snage. Ovaj motor, mili moj, je vrlo prost. Dve bregaste, naravno imamo varijabilnu bregastu, ali to ne pravi problem. Naravno, eno ga gore, naravno imamo s ove strane turbo, izduvna grana je ovde. Hvala Uroše, divan jedan dečko. Divan jedan dečko. Vrlo prosta stvar i za održanje i mlađi majstori koji se budu upuštali u ovakav neki posao i održanje ovog automobila ne treba splaši uopšte. Manuelni menjač je na njemu, imamo i sedmostepeni automatik, manuelac. Ovo je konkretno, nema greške, ni menjač, ni motor, idealno radi, ne crkavaju bobine, svećice dosta izdržavaju, usisna grana je s one strane, jel tako, izduvna s ove, ovde nam je i turbo dosta pristupačan, vidimo i ovde da ne masti. Sad bi mogli da pričamo o tome šta bi gledali prilikom pregleda ovog automobila. Ostavili bi standardnu defektažu koju bi rekli da ne bi trebalo da bude tragova curenja antifriza, tragova curenja ulja, možda neki ofarbani freon. Pogledali bi prednji vezni lim, pogledali bi prednjicu, grede, da li su savijene, da li je nešto vareno. Imamo dosta dobar pristup ovde, zato što nije veliki motor unutra i dosta stvari se vidi, da li su vareni nosači farova, da li su krila gužvana, da li su koševi dobri. Sve stvari možemo pogledati i sami gledamo i creva antifriza do malog hladnjaka, sve je okej. Možemo provjeriti i kočiono ulje, motorno ulje, imamo merač i dalje, što je super. Možemo vidjeti, normalno Nemci imaju Mercedes, ove ekspanzione posude koje je dosta teško za gledanje antifriza, ali možemo i to provjeriti, znamo dokle sipamo, imamo i uputstvo. Naravno, polako otvarati ekspanzionu posudu koja je pod pritiskom. Motor, menjač, bez greške. Motor na lanac, PK kaiš, normalno, pumpa za vodu, normalno. Ono što bi spadalo u veliki servis, jelte, jeste PK razvod sa pumpom za vodu, plivićom remenicom alternatora i eventualno remenicom radilice. Vidi gde je kompjuter motorni, izvini, ovo sam zaboravio da kažem. Napred. Tako je. Udes, čao. Udes, čao. Više o ovom nisam razmišljao dok nije puštena kamera i play, nisam uopšte razmišljao o ovom. Zašto je uopšte ovde motorni kompjuter, zašto nije negde ovamo? Dobro, okej, nebitno. Ajmo sad, pošto smo pojednostavili priču o motoru i menjaču i rekli odmah da su dobri, da malo razložimo priču zašto su baš toliko dobri. Glavno rešenje jeste u tome što su materijali koji su korišćeni, prečnici, klipovi, cilindri, pritisci, ventili, karike, klipovi, sve kompletno je urađeno. Bukvalno kao da nije izašao iz ovih današnjih fabrika u kojima smo mi sami pljuvali Volkswagen i Renault i ovo. Da, kad smo kod Renaulta, 1.5 DC ide u ovaj model. Nemci su odlučili da im je jeftinije očigledno da kupe platformu od Renaulta i da ubacuju Renaultove agregate jer su se opredelili za hibridi i za električna vozila, tako da, okej, svakako neće bacaju više pare na dizele. Motor, menjač. Ja mislim da je bukvalno dato nekom starom inženjeru kao aj nam izmodeliraj ovaj, napravi nam ovaj motor da to radi i sve da bude kako treba i on čovjek seo, verovatno iz penzije je angažovan, sad hipotetički pričamo o Kobajagi, i napravi ovaj motor na lanac, napravi menjač i kaže dobro, to vam je to. Ljudi prelaze po 200.000 sa regularnim održavanjem, ulje, filter ulja, što je bitno kada imaš motor ne na zupčasti, već na lanac, ulje, filter ulja, krucijalna stvar, kao i za sve druge motore, ali ovde je dodatno naglašeno zato što pritisak ulja, viskozitet ulja, dosta utiče na to koliko će uljni španer pritiskati lanac i da slučajno taj lanac ne pukne ili ne prezubi. Ima dobro podmazivanje, ima dobro zatezanje, lanac je ispravan. Nema problematiku kao BMW-ovi modeli i nema problematiku kao ranije A klase. A klase u mom servisu ranije nisu bile primane zato što sam se opekao na nekoliko automobila. Naravno imaju kolege koje to rade, pa onda za anlaser i alternator su u početku vađeni motori napolje.
pa su onda smislili patent. Ne mogu da vam kažem o kakvom patentu se radi, iz poštovanja prema tim kolegama, a i iz poštovanja prema vama samima. Pa ne moraš da vadiš Alancer i alternator, da vadiš motor da bi promenio Alancer i alternator. Mislim da je ona prethodna klasa po meni mnogo prodavana, uspešan proizvod, ali po meni lično, subjektivno, totalni promašaj. Totalni promašaj. Ajde da bacimo par reči o trapu i o vešanju. Šta je bitna stvar? Dosta su ranijih godina pljuvali majstori nemački inženjering po principu vešanja automobila. Jer nam se nije sviđalo kakva su to rešenja. Ovo vešanje koje je sada na automobilu, u sledećim nekim epizodama potrudit ćemo se da u razvoju ovog kanala i automobile na kojima budemo radili recenzije dižemo na dizalicu, ali polako, o tom potom nema smisla da vam sve damo odjednom, mora malo Jana Nikolić, daću ti gram po gram, ti samo reci, to ja sam, od čokolade, devojka. Vraćamo se na trap. Prednji diskovi, bušeni, ventilirajući. Mi smo menjali ove diskove i pločice, stavili smo Febijeve, Febi Wilstein diskove i pločice i mušterija je prešla već 30.000 i apsolutno bez ikakvih problema, bez ikakvih griseva. Moraju da budu napred diskovi koji su ventilirajući i bušeni, tako je fabrika rekla da mora da bude, a koncept trapa i viljuške je ostao bukvalno kao Wagen i Fiat, što mi se dodatno sviđa. Pozadi obični diskovi, nisu dupli, nisu bušeni, ventilirajući, ništa, obični diskovi, ali čeljusti koje su na dugmence, što mi se ne sviđa, više volim na sajlu da budu zadnja klješta. Ajde pričamo sad o cenama. Ajde počnemo od registracije ovog modela. Registracija je 30.000 dinara, otprilike, šta smo rekli u evrima, Boki mi je ispravio i upravuje, ne kaže se euro, nego evro. Zapamtite, i Boki mi ispravlja non stop oko toga i ja non stop grešim i evro. Znači 300 evra. Ne bre, 30.000 dinara je 250 eura. Eto. Opet sam rekao eura, brate. Evra. Brate, kako ću naučim ovo, nebitno. Idemo, mali servis, 100 evra. Veliki servis, Mercedes. Od 400 do 600 eura, da, pošto pumpa za vodu, remenjice, sve, kaiš, španer, sve zavisi da li uzimaš original ili ne. Kad smo kod toga, autohub.rs, ukucaš, pogledaš i vidiš cene različitih proizvođača. Vidiš pošto je pumpa za vodu od ovog proizvođača, od ovog proizvođača, od ovog proizvođača i od ovog proizvođača. I po razredu vidiš cene i sam. I ono što je interesantno oko autohuba, direktno naručiš delove, mogu da stignu i kod majstora ili kod tebe kući, samo je bitno da uneseš i vidiš sve podatke da ne bi bilo greške i tad nema brige nikakve. Mi svakako autohub preporučujemo. Veliki servis smo rekli, mali servis smo rekli, prednji, kompletne kočnice za model izađu negde oko 300 do 400 eura. I sa tim bi završio priču jer ne bi puno detaljisao oko troškova, jer vidim da to baš izaziva kod ljudi onako raspravu i da ljudi jednostavno ne mogu da shvate da delovi iz originala mogu koštati 800 eura, a iste te naći u Mađarskoj za 150 ili na eBayu za 40 ili na ovim sajtovima gde ljudi prodaju polovne stvari pa se nađu i nove za... O cenama stvarno ponekad je teško diskutovati. Autohub.rs. Na kraju, završna ocena, po meni, 5, šta god, nebitno. Da li bi ja vozio ovaj auto? Da. Da li bi ga vozio u 1.6 turbo izdanju? Da. Da li bi vozio crveni? Da. 5. A klasa, nečka, druže, vrh. Ako vam se svidio ovaj video, like, share i subscribe, naravno, to smo već, ali subscribe je bio mnogo dobro zato što se bližimo 100-ki. Puna 100-ka, znate, psihoaktiv trip, naša braća, normalno, ili što bi rekla THC-la familija, beogradsko najfinije. Vidimo se u sledećem klipu gde vas čekaju nova iznenađenja. Ćao!